ovaj, tako da ne bih, ne bih ovaj, polemisala, ni ne sećam se, iskreno, stvarno se ne sećam. Šta je to, Bari? Da izvadimo. Iskreno, iskreno, stvarno se ne sećam, rekla bih stvarno, ovaj... Čekajte, bre, priča, šta je s vama? Rekla bih stvarno, ne sećam se, ja ne znam stvarno šta je tu izašlo, šta je to, da li je, jeste ili nije, pošto kažete navodni, ovaj, ne mogu da polemišem, ali ja kažem da sam to snimala milion puta, ono, kad sam bila u vezi iz zezanja i prdnje, da vidimo kako to izgleda. Normalno. Ovaj, većina, neću kažem svi, neću da nikoga etiketiram, ali većina i ovaj, ja nisam snimala to ovaj, za porno industriju, sigurno. Ovaj, da unovčim, ovaj, to je bilo čisto iz zezanja. Tako da, ovo, što se meni tiče, ja se zaista ne stidim, meni ih samo krivo ako to ne gleda neko ko, da, da me gleda. Ako je Andro gleda. E, i Severina je napravila on me je video uživo. Da, da. Samo znaš.